je jedan mini vlogs, evo me, pretposlednji dan ovdje. Idemo sad u malo obilazak solo. Denis je na poslu, mora se zaradi novaca. Nije život u Njemačkoj za džaba, težak život. Tako da, mi ćemo lepo da snimimo što možemo. Idem tamo na Kurfürstendamm. To je kao neka ulica fancy, pa ćemo da snimimo što ima. Već sam izmoran, jedva čekam da ću kući. Vidite kako je ovo, ovo je neko predgrađe Berlina, tipa 20 km od centra. Lepo. Znači, ovdje ćete da provedete mnogo, mnogo vremena u prevozu i promijenit ćete mnogo prevoza. Evo, ja sam malo dezorientisao, bio mi je ovdje voz, ali sam mislio da je u suprotnom smjeru, pa nisam ušao. Ali nema vezu, brzo će da stignu. Pa pogledajte. Znači, ovo je S-Bahn ovdje. Nam treba pre Berlinu. Malo sam se, eto, i pored mapsa, ima sve na mapsu ucrtano kojim vozovim, treba vidjeti, to ima i u Beogradu. Ali ovog, opet se dezorientišete. Za 4 minute dolazi. Borba, braćo, borba. Evo me na železničkoj stanici. Kako je to? Velika stanica. Čeka se voz. Tu smo na stanici još uvijek. Jedan tam se vidi ovako pola, kako se zove Bundes, glavom vlada Nemačke, koliko ja znam. Ako nije, neko nekada ispravi. Velika baš ova stanica. Znašla se s nekako. Treba to da bude moj. Flughafen je aerodrom, tu je za aerodrom. Kasno izgleda. Kašno, ne? Pa recite da, Njemačka ne kasni. Evo nas na Aleksandar placu. Ovo je bukvalno njemačka verzija Sokola. Samo što ide sporo kukurec. I kasno. Evo moji Njemci. Zaostajete za vam. Fuga, tja. Evo ga, stigao sam na destinaciju. Aleksandar plac. To je tu u blizini. Miriše vutra na sve strane. Pogledajte kako se to gradi, a? Nema šta. Ja se više gradio Srbije, a Njemačka. Izgradnja. Idemo sad vamo na Aleksandar plac. Ovdje je nekakav festival. Pogledajte, a? Neki festival. Na trgu, a i gradi se. Ima svega. Za turiste. Kapice sa trvoljogom i drogama. Ima svega i svačega. Burger King, ima i Burger Kinga, svega. Afričkih. Fontana. Skoro se ubio, vrat. Uglavnom, tu smo na tom Aleksandar plac trgu. E, vidimo da je onako. Boga mi je ovaj gušt. Nije gužo u smislu ljudi, nego gužo u smislu štandova. Evo ovdje imamo jedan Luna Park, pogledajte ovo. Malo energije da mu dodamo, malo sam ono. Uvijek sam uništeno, dve nedelje sam ovdje, tako da imate razumevanje. Ali ja, Luna Parkić, a imamo ovdje Snipes, da onda vidimo što ima patika.
Snipes Berlin, dakle. Šta ima patika od kakak Adidas gluposti. Samba, Gazela, to je svoj legendarni Adidas modeli. Furumaš, za Furumaše. Specijal. Da. 140 eur. To je otprilike koliko danas cena. Eto, da ne bude, ovo se kaže da je jeftinije patike. Nisu baš koji kakvi dan. Air Force, pošto su Air Force 130 isto. Tako se nešto kod nas. Možda koji iljad u gore. Ključevi, 150 euro ključevi. Ključevi su možda jeftiniji od njih. Kod nas je ekstra. Porez na Air Max. Uvijem se te da uzmem. Ovi su dobri ključevi. Na 150 eura, ne trošim se. Olimpik. Pošto su 180 eur. Maksara kod kakvih. Pošto su recimo 225 eur. Eto vidite. Ovo su ove nove DNA. Air Max DNA. Valjda neće lupiti copyright zbog muzike. Evo vas teo da vidim kakve su. 130 eur. Ovo ime na sniženju kod nas. Šta znam, neko su mi. Čudno. Ovi popusti, Jordan ključevi razni. $130 Jordan ketchupi. Što su True Flight. True Flight su 150 euro. Ovo su kao petice neke prerađene, neki bridi. Petica i čega već ketchupa. 130, 140. Dobro, da imam na rasprodaj koliko. Ovo je kod nas, za 11.000. Evo viš, jeftinije kod nas. Spike Lee. Dobro sve za zimu. O, šta je ovo brit? Ovo su neki hibridi, neki četiri hibridi. Ne sviđa mi se. Ovo je možda malo bolja kombinacija boja, ali opet možda za zimu to. Flight 89. Dobro, Flight 89. New Balance, ako voli New Balance, znam se ovo popularno kod klinaca. No dobro, lagane sto patike, ja. Dobro se volje za ovog casual nešto. Neko casual variant, ovo oko, šta znam, ne sviđa. Ovo je možda dobro za zlatni, ne? Možda malo previše zlatni. Ovo je, šta je ovo, Karl Kani. Ha, ozdje, kao Air Force, ne? Mislim onako, ko neki Louis Vuitton, ko pije za 120 eura. Možda bi dao 40 eura za njih. Još imaju kopiju New Balance-a kao šta je ovo, vrat. Šta se neće smisliti, da? Vans, dobro, kog to zanima, da vidite, to je Vans. 95 euro. Vidite, nisu patike, ni kod nas. Puno skuplje nego u Europi. E, Lacoste. 114, vidiš. Ovo sam dojela casual, ovako Lacoste. Isto. Mislim da ću uzeti, u stvari ne znam, mislim da se rasprodati na Bilasu, je dosta jeftino ovaj. Što dalje ima? Zujork, skaterke.
Evo ovaj imamo kost, vidiš ovdje 120, ja sam prodio 6000. Eto vidiš, prošli sam jeftinije. Pa imamo ima neke Jordanke, baš ovdje Jordanke, no? 550. Pušim pi. Svi ispred JD Sports. JD Sports. Da vidimo što ima unutra. Fila za 40 eur. Ali ide s gluposti. Dečih Jordanke neki. Četvorki. Dečih. Pošto s dečije. 190 eur dečije. Ljubi se. Eto vidite koliko je finije neko nas. Evo, kečevi. Pošto su kečevi, 150 eur. Ovo je liko pisao što je odinu, 170. 90-ke, 160. 95-ice. Ne vidim da piše. 190, uš. ETN, ne vem na ETN, da pokažem u klincima to, složi klincima to. Ne vidim ti on nigde, evo 97-ice. Ne piše. 190. Pa da, kod nas, koliko, 25.000, da? Malo se ugrađuju, da? Evo je ASICS, isto kojim se ložem to. 190 eur. Pšš, skuzan ASICS, brat. New Balance, vidi ove su zanimljive. 195. Eto, vidite. Znači, kod nas je to.